Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo govoriti o tome kako se korenuju kompleksni brojevi i rešavat ćemo zadatke gde ćemo korenovati kompleksne brojeve. Dakle, ako imamo neki kompleksan broj set koji pišemo da je jednak a plus i b, onda ako želimo da ga korenujemo, znači ako želimo da nađemo taj koren iz a plus i b, taj koren koji budemo našli obeležavat ćemo ga sa omega i omega će biti jednako plus minus, pa u zagradi ćemo imati koren iz, unutar korena još jedan koren od a na kvadrat plus b na kvadrat pa plus a kroz 2 plus i puta znak od b. Znači kad vi imate u kompleksnom broju b, ako na primjer b bude jednako na primjer plus 2 odnosno 2, onda ćete umjesto ovog znak b da stavljate znak plus, a ako b bude recimo minus 3, samo ćete umjesto njega stavljate minus 3, pa imamo da, nadalje u formuli puta koren iz a na kvadrat plus b na kvadrat i minus a pa kroz 2. Ajmo da rešimo prvi zadatak, dakle potrebno je da nađemo ovaj koren iz 3 minus 4 i dakle iz ovog zadatka vidimo da nam je a jednako 3 i da je b jednako minus 4. To jest, kad imamo u onoj formuli da vidimo kakav nam je znak od b će nam biti minus, jer tu imamo minus 4. Dakle, po formuli ćemo imati da je omega jednako plus minus u zagradi koren iz a na kvadrat, koren iz a na kvadrat plus b na kvadrat, dakle to će biti koren iz 3 na kvadrat plus minus 4, zatvorena zagrada, pa na kvadrat plus a, a će nam biti 3, pa kroz 2 plus i, rekli smo da je znak od b minus, pa će to biti, ajde umjesto tog plusa ovdje ćemo staviti minus, puta koren iz, bukvalno sve ovo isto, 3 na kvadrat plus minus 4 pa na kvadrat, samo ćemo ovdje staviti znak minus 3 pa kroz 2. Odnosno to će dalje biti jednako plus minus koren iz 3 na kvadrat je 9 plus minus 4 na kvadrat to će biti 16 pa plus 3 kroz 2 minus i koren iz, bukvalno sve ovo isto, dakle koren iz 9 plus 16, umjesto plus 3 pišemo minus 3 kroz 2, to će dalje biti jednako plus minus koren iz 9 plus 16, 9 plus 16 je 25, koren iz 25 je 5, dakle to će biti 5 plus 3 pa kroz 2 minus i koren iz 5 minus 3 kroz 2, dakle ovo dobijemo da je koren iz 25, a to je 5, odnosno to će dalje biti jednako plus minus koren iz 5 plus 3 je 8 pa kroz 2 minus i koren iz 5 minus 3 je 2 pa kroz 2 je 1, to će biti jednako plus minus 8 kroz 2 to je 4 pa će biti koren iz 4 minus i koren iz 1, odnosno to će biti jednako plus minus koren iz 4 je 2 i minus koren iz 1 je 1, ali to nema potrebe, pišemo, samo ćemo napisati minus i dobili smo rješenje ovog našeg zadatka. Ajmo dalje. Pod broj 2 kaže izračunati kvadratni koren ovog broja, dakle a će nam ovdje biti jednako minus 7, b će biti jednako minus 24 i naravno znak od b u onoj formuli će nam biti minus, odnosno bit će minus 1. Dakle, naša formula je bila da je omega jednako plus minus koren iz korena na kvadrat plus b na kvadrat plus a kroz 2. Ovdje ćemo, znak će nam biti minus, pa će biti minus i koren iz bukvalno svega toga, samo ćemo ovdje imati minus a umjesto plus. E sad, ajmo, možemo sa strane da bi nam bilo lakše da izračunamo koliko je koren iz a na kvadrat plus b na kvadrat. Dakle, to će biti jednako korenu iz a na kvadrat je minus 7, znači bit će minus 7 na kvadrat plus b na kvadrat je minus 24 pa na kvadrat. To je dalje jednako minus 7 na kvadrat je 49, minus 24 na kvadrat je 576, dakle to će biti jednako korenu iz 625, a koren iz 625 je 25. Dakle, mi ćemo umjesto ovih korena
da pišemo 25, pa ćemo imati da je to dalje jednako plus minus koren iz, ovaj koren smo dobili da je 25, dakle bit će 25 plus, a nam je minus 7, pa kroz 2 minus i koren iz 25 minus minus 7, pa kroz 2. To će dalje biti jednako plus minus koren iz 25 minus 7, pa kroz 2, minus i koren iz 25 plus 7, pa kroz 2. To će dalje biti jednako plus minus u zagradi koren iz 25 minus 8, minus 7 to je 18, pa kroz 2, minus i koren iz 25 plus 7 to je 32, pa kroz 2. Odnosno to će biti jednako plus minus koren iz 18 kroz 2 je 9, minus i koren iz 16, to će dalje biti jednako plus minus koren iz 9 je 3, minus i koren iz 16 je 4, mogu ga napišem i minus 4 i rešili smo i ovaj drugi zadatak. Sljedeći zadatak, potrebno je da nađemo ovaj koren, ovdje imamo da je a jednako 1, b će biti jednako korenu iz 3, znak od b će ovdje nama biti jednak 1, odnosno bit će plus. Ajmo ovdje da nađemo i koliko nam je koren iz a na kvadrat plus b na kvadrat, pošto treba će nam u onoj formuli. To će dalje biti jednako koren iz 1 na kvadrat plus koren iz 3 na kvadrat, odnosno to će dalje biti jednako koren iz 1 na kvadrat je 1 plus koren iz 3 na kvadrat, to je 3, to će biti jednako koren iz 1 plus 3 je 4, koren iz 4 to je 2. Dakle, omega je jednako plus minus koren iz a na kvadrat plus b na kvadrat plus a kroz 2. Rekli smo da će znak biti plus, dakle bit će plus i koren iz a na kvadrat plus b na kvadrat minus a kroz 2. To je sada dalje jednako plus minus koren iz, ovdje smo dobili da je taj ovaj koren iz a na kvadrat plus b na kvadrat 2, pa će biti plus a nam je 1, pa kroz 2, plus i koren iz 2, umjesto ovog a ćemo pisati minus 1, pa kroz 2, to je dalje jednako plus minus otvorena zagrada koren iz 3 kroz 2, plus, a ovdje će biti i koren iz 1 polovina. Možemo to i da racionališemo, dakle, ovdje ovaj pomnožimo gore i dole sa koren iz 2 i ovdje ovaj sa koren iz 2 i gore i dole, pa će to biti jednako da je plus minus koren iz 3 puta koren iz 2, to je koren iz 6, koren iz 2 puta koren iz 2, to je 2, plus i 1 puta koren iz 2, to je koren iz 2, 2 puta koren iz 2 puta koren iz 2, to je 2. I dobili smo ovo rješenje. Sljedeći zadatak, ajmo da korenujemo ovo, ovdje imamo da je a 24, da je b jednako 70, znak ba će biti pozitivan i da nađemo koliko je za početak koren iz a na kvadrat plus b na kvadrat, to će biti jednako koren iz 24 na kvadrat plus 70 na kvadrat, to će biti jednako korenu iz 576 plus 70 na kvadrat je 4900. To je dalje jednako 4900 plus 576, to kada saberemo, dobit ćemo 5476, koren iz 5476 je 74. Dakle, imat ćemo da je omega jednako plus minus koren iz a na kvadrat plus b na kvadrat plus a kroz 2 plus i koren iz a na kvadrat plus b na kvadrat minus a kroz 2. To je dalje jednako plus minus koren iz, rekli smo da ovaj koren 74 plus a nam je 24 pa kroz 2 plus i koren iz 74 minus a nam je 24 pa kroz 2. To će dalje biti jednako plus minus koren iz 74 plus 24, to je 98 kroz 2 prepisujemo, plus i koren iz 74 minus 24, to je 50 pa kroz 2, to je dalje jednako plus minus
koren iz 98 kroz 2, to je koren iz 49, plus i koren iz 50 sa 2, to je 25, i dobijemo da je to plus minus koren iz 49 je 7, plus i koren iz 5. Ajmo sada da uradimo ovaj zadatak pod D. Tu imamo situaciju da je jednako minus 25, a da je B jednako nuli, pa ćemo to da ubacimo. Ajmo prvo da vidimo koliko je to a na kvadrat plus b na kvadrat. To će biti jednako, ili ovo koren iz a na kvadrat plus b na kvadrat, to će biti jednako korenu iz minus 25 na kvadrat plus 0 na kvadrat. To će biti jednako korenu iz 625, a to će biti 25. Znači, omega će biti jednako plus minus koren iz 25 plus a nam je minus 25 pa kroz 2, plus i koren iz 25 minus minus 25 pa kroz 2. To je sad dalje jednako plus minus koren iz 25 minus 25, to će biti 0, pa će biti 0 kroz 2, plus i koren iz 25 plus 25 kroz 2. To će dalje biti jednako plus minus, ovo nam je 0, a ovdje ćemo imati i koren iz 50 kroz 2, odnosno to će biti jednako plus minus i koren iz 50 kroz 2, to je 25, znači to će biti plus minus 5 i. I na kraju slično, ostao nam je ovaj zadatak koren, minus koren iz 7 da nađemo, ali gledajući ovaj prethodni zadatak, dakle možemo da zaključimo da će to jednostavno biti samo plus minus koren iz 7 i. I time smo rešili i ovaj zadatak bez računanja. Vi možete, ako hoćete, da izračunate taj zadatak do kraja. To je to za sada. Pozdrav!